Alan sada upravo govori, eto. Ako već pletete, onda to radite s obe ruke. Jeste. Jeste. Nemojte šterati u municu. Molim? Aha. Alane, pita gospođa samo da li je bitna boja. Ja katore bude djevška. Ne, kaže, dobro je kako god vi odaberete, neka bude po vašem izboru. Jeste. Kakav je? Kaže da jako ste ljubazni. Ja katorina bude na Dnjepar. Pa Alan predlaže da prinesete prase do televizora. Ja sasvim uz televizor. To može biti. Sasvim. Još bliže. Dobro. Prase. Ne vi, prase. Hvala. Oći čarnije. Kaže da prase mora da otvori oči da bi on mogao sad da uradi, jeli, potpun tretman. Volga. Neka žmirka. Don. Aha, sad i nogice gore. Ural. Dobro, neka klima glavom. Tam pri Moskva. Kaže da malo ga odaljite samo jer sad će postati jače vibracije. Sverdlovsk. Možete sjesti za sto. Vladivostok. Izvijek, Alane, Vladivostok i... Vladivostok, što je ti Sibir? Nije obavezno da odmah počnete da jedete, ali ako ste već gladni, onda izvolite. Zadovoljstvo mi je da najavim jedno specijalno izdanje emisije Trick Show, vidu jedne specijalne novogodišnje Trick Show top liste večeras. Evo zapravo o čemu se radi. Snimke svih onih takmičara koji su učestvovali u našoj igri O Sole Mio, to je ono čuveno pevanje uz Walkman koje svi vi verovatno vrlo dobro znate, mi smo čuvali u našoj arhivi. I evo sada na kraju godine mi smo odabrali onih 10 koji su se nama učinili kao najsmešniji i najzabavniji. Dakle, večeras 10 pevačkih zvezda koje su rođene upravo u emisiji Trick Show. Na mestu broj 10 nalazi se Gordana Jeremić, devojka koja je bila naša gošća iz Kragujevca, jedna vrlo temperamentna mlada dama. Ko Ilani, hej, samo srce moje i srce tvoje u ljubavi više ne stoje. Sva su sve isto ko Ilani, hej, samo srce moje i srce tvoje u ljubavi više ne stoje. Još. Na mestu broj 9 nalazi se Đorđe Jurišić iz Rume. On je, mora se priznati, veoma ozbiljno shvatio svoj zadatak. On je vežbao, pripremao se, na kraju se malo previše uozbiljio i evo kako je to izgledalo. Kato, hajde zlato, hajde sa mnom celer brati. Hajde Kato, hajde zlato, hajde sa mnom celer brati. Ne mogu ti, gospodine, nema sjajne mesečine. Ne mogu ti, gospodine, nema sjajne mesečine. Na mestu broj 8 nalazi se naš gost iz Brčkog po imenu Luka Purić. Ja mislim da će posle njegovog pevačkog nastupa Boris Novković morati dobro da porazmisli o nastavku svoje karijere. Ništa ne može, mi smo jači od sudbine, nama ništa ne može, mi smo jači od sudbine, nama niko ništa ne može. Kato, hajde zlato, hajde sa mnom cel brati. Hajde Kato, hajde zlato,
ajde sa mnom celebrati. Na 7. mestu novogodišnje trik show top liste nalazi se Predrag Vasović iz Šapca koji je insistirao na tome da ga svi zovemo Braca. Dakle, Braca na mestu broj 7, a vi svi zajedno pokušajte da pogodite koju je to pesmu on pevao. Tri, dva, tri, šta je mir? Tu je nemir, kao nevala nama. Gotovo! Na mestu broj 6, nemojte da snimite. Dobro, zabavljat ću se ove montaže. Čekaj da imaju. Došli smo do mesta broj 6 novogodišnje trik show top liste na kome se nalazi Ljubica Danilović koja je bila naša gošća iz Vukovara. Ja ću vam pomoći samo utoliko što ću vam reći da je ponovo Bajga u trik show top liste. Adresa mladića koji je od strane svih nas izabran za apsolutnog pobednika, dakle nalazi se na mestu broj 1, je Kosovo Polje, ali prvo da pogledamo kako ga Voja priprema, to je kako se on koncentriše za ovaj težak zadatak. Da vidite? Vidimo. Dobro. Je se čuje nešto? Ništa. Super. Pokušajte malo samo sa glasom, s intonacijom. Da, 1, Dobro. 2. 3, Dobro je. 2. Idemo. Jesmo pripremljeni? Pripremljeni? Može. Može. 3. Matrica, režija, svetlo, kreni. Šta najviše voliš da jedeš tamo? Pa ja najviše volim da jedem bujabes. Pardon? Bujabes. To se zove bujabes. To je jedan specijalitet. Tipično za Marsej. I to je jedna riblja čorba na jednom mestu, a sa druge strane puno sitnih parčića od ribe. I sve to pomešano sa malim parčićima hleba koji se umoče u tu čorbu. I to ima fantastičan ukus. To treba probati, mislim, ne mogu da pričam, a već mi... Je to tvoj novogodišnji recept za domaćice? Pa... može i tako. I znaš samo što još ide od začina da bi mogli da se prihvate tog? Od začina ide naš beli luk. Aha. U prevodu češanj? Češanj, da. I verujem da sve domaćice znaju kako se pravi ova riblja čorba. Tako da taj beli luk daje poseban ukus i posebnu draž. Jelu tom, a? Celu, da, u globalu. A šta se pije uz to? Pije se Vin Blanc, belo vino, a ja najviše volim bandol. Bandol mi je nekako Koja berba, koja godina? Pa možeš i 700 neki, a možeš i 80 neki.